materina, jebem ih usta, bre. Kaj će da mi... Dobar dan, može vožnje. Dobar dan, samo sedi, nemoj da mi isprljaš nešto tu. Kako si ovo novčići po podu osranje? Nemoj da mi vređaš Jugića. Vidiš da sam ga namestio automatik. Dobro, pa mogu ja lepo da kažem gdje ću da jem. Ajde, reci u pičku materinu, nisi ugazio neko govno vada. Pa, zavisi. Evo u pičku materinu. Kako ćete, brzo ili onako? Može. Onako ja više volim. Ajde, pička ti materina, čekaj, mater! Ajde, nisam te ne rekao gdje hoću. Ajde, recite. Kako je ovo mamo volim. Ja bi da idem tamo, ako nije problem, do Plavog mosta Medaković 3. Šta ćeš da jebaš kurve? Ne. Ne, imam onu pirotehniku preko Plavog mosta da sinu kupim neka sranja, one vatromete. Jer možete da me odvezete? Naravno, mogu da te odvezem. Naravno, mogu da te odvezem. Pičku materinu, to ti je sve pare koje imaš tu. 800 dinara. 800 dinara? Da, nemam. 550 daj. Falim vas. Kad si ti pre ovo istrošio? Mislim... Jebo ti pas mater. Ne, uzet ću ti sve ovo, imaš i neki bakšiš. Kjure bakšiš. Da sam ti manje para nego što treba. Vidi, ajde! Latiraj mi to pičku materinu! Čekaj, pustim klimu. Ajde u pičku materinu! Mam ne u pičku materinu! Vidi ga kako je stavu! Jebam u mater! Pička ti mater! I to je sve to od ovog. Da, i mi se vidimo u sljedećim klipovima. Da, konačno smo uspjeli da snimimo neki video. Imali smo Imagination maštu bre, maštu! Inače u Jugići smo od, kako se zove, našem, od samenjačem, kako se zove, Dobar baš menjač. dobar menjač, ali ima automatik. Nikad niste vidjeli Juga sa automatikom, a pogledajte. Inače, popravlja se. Da, i evo meni. Jedva čekam kad ga poprave da možemo da vozimo. Snimit ćemo klip o tome. Da. Ako ne idemo u vozačku. A sve. Da, imamo i Momo volan. Pogledajte video. Mate odjavi video. Ok, to je bilo sve. A mi se vidimo u sljedećim videima na našem JTZ kanalu. Studio...